Apliciranjem i priprema dokumenata za dobijanje ovih sredstava od IPA fonda Evropske unije trajalo je puni 13 meseci. Inicijativa je bila da se zajedno sa vodovodom Bijelog Polja ostvari donacija, koja bi bila korisna za oba aplikanta. A kako bi se izvršila rekonstrukcija crpnih stanica u drugoj i trećoj visinskoj zoni u Novom Pazaru, koje su u lošem stanju i teško je naći i delove za njihovo održavanje, rekao je direktor javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Hanefija Brničanin. Model, odnosno osnovna zamisao jeste bila ta da uvedemo nekako red u vodosnabdevanju u drugoj i trećoj visinskoj zoni, što je praktično naša inicijativa, obzirom da pumpe ili crpne stanice druge i treće visinske zone su u eksploataciji nekih od 20 do 30 godina. Ta oprema je jako zastarela, ona je izraubovana, tako da je na ivici egzistencije i napokon je došlo vreme da možemo da izvršimo rekonstrukciju i zamenu te opreme. I ovi, kao i niz značajnih radova koji se izvode u okviru vodovoda i kanalizacije, imaju za cilj poboljšanje vodosnabdevanja u gradu. Pa to će uopšte značiti za ove korisnike u drugoj i trećoj visinskoj zoni jedno stabilnije vodosnabdevanje, urednije vodosnabdevanje i jednostavno nećemo biti u situaciji kao što smo bili do sada da recimo crpne stanice Bukreš, crpna stanica Biserovača, crpna stanica Deževski put. Mi smo jednostavno u stalnoj nekakvoj strepnji, zato što ta je oprema toliko zastarela da već više i nema rezervnih delova za tu vrstu pumpi, tako da jednostavno smo se snalazili i sami ne znamo kako bi to održali u nekakvom radnom stanju i jednostavno zadovoljavali potrebe građana. Za rekonstrukciju građevinskog dela zaduženo je preduzeće Ikan Company iz Novog Pazara. I radovi su u toku. Za nabavku hidromašinske opreme zaduženo je preduzeće iz Novog Sada sa kojim je potpisan ugovor pre 15 dana, a nova oprema bi trebalo da stigne uskoro, pa će radovi biti završeni do kraja godine. Rekonstrukcija će biti izvršena u Bukrešu, Biserovači, Šestovu, Deževskom putu i Ćeremidžinici, a broj pumpi koje će biti zamenjene je 14.